Narodna poslanica Ivana Pralić me je osudila i uvredila na društvenoj mreži Twitter. Kao što možete pročitati, ona je ovde mene osudila kao muškarca, moj vizualni identitet i stil, kao i način na koji se ja predstavljam na društvenim mrežama. Ovim svojim postupkom je ona meni stavila na neki način metu na čelo i dala vetar u leđa njenim istomišljenicima i ostalim nasilnicima na internetu da urade isto, a to je da šire mržnju i nasilje. Ona je u ovom svom izlaganju iskoristila moj lik kao antipod za promociju takozvane prave muškosti i samim tim podržala nasilje nad neukalupljenim muškarcima. Samim tim što je izjavila da je sve nekada bilo na muškim plećima, ona je ugrozila i prava žena i osporila ih, jer su kroz istoriju žene itekako iznele mnoge stvari na svojim leđima. Narodni poslanik ne sme da deli ljude i ljudi koji su na pozicijama jednostavno imaju taj zadatak da pozivaju na mir, na toleranciju, na ljubav, na poštovanje različitosti. Takođe treba da šalju poruku da smo svi prihvaćeni bez obzira na pol, seksualnu orijentaciju, veru, naciju. Tako da sam ja ostao jako zatečen ovom situacijom gde jedan narodni poslanik koji bi trebalo da se zalaže za svoj narod, da ga štiti od nasilja, isto to nasilje propagira, čak i diskriminiše i širi mržnju na internetu. U poslednjih par meseci smo svedočili stravičnim događajima od masakra u osnovnoj školi Ribnikar do deteta koje je izvršilo samoubistvo zbog vršnjačkog nasilja u školi, do devojke koja je svirepo ubijena, Noa, i još mnogih drugih, gde ja posle svega toga ne mogu da verujem da jedna odrasla i svesna žena koja je na sve to na funkciji narodnog poslanika može da dozvoli sebi da uradi nešto ovako. Bez bilo kakvog preteranog razmišljanja i bez odgovornosti.